Huso majstor. Šta je stao? Neka, ništa, nema sile, nema sile. Fino mu tu naštima da... E, tako, da proklizava. Ima cenera. Ima li cenera? Pa to je taj što skače. Bravo, majstore. Spuluš, spuluš, to. Nemoj da ti... Tangiraju mi ovi njegovi predvesi. Ma neće, ne skiraj se, on je to dobro svezu. Samo nek me naštima na špula. Ja. Da vam prokliži. Dobar. Ima preko 10 kila. Vidim, sve izrovi. Ovo je 2 metra do kože, znači. Aj ti polako, samo polako, samo neki, to, dobar je ovo som, nije malo, ovo je, preko cenera je, to, samo nek mu to radi. Bravo. To još par trzaja nema on. Jedino ako baš nije. Neka je. Sam plako. Kakve džigere, kakve budaleškne. Bravo, majstor. Dobar, preko cenera ima. Ma dobar. Dobar. Dobar, tu je, eto, vidit ćemo, ima vaga. Vidio sam je sad. Nije loš. Nije loš, dobar. To je tek prvi. Sad, da li je on sam, nije loš? Tamo ti, laganini. Tako, brate. Dobre, fino je uzeo. Aj polako. Jedna ga drži. Ali dobro, nije on sad neki. Ali nije ni loš. Aj polako. Polako, dirni ga sam jednom ruku. Neka još malo. Mrletova kaška iz Njemačke. Ona nije ošto, on je opalio pored usta. Aj plavo. Bravo. Bravo, maestro. Bravo. Tu je i čador. Agi, Hasan, Agi. Bravo. Ne vidi tu moju pještačanju. Mora on imat, on ima sve. Sve on ima, ali nema što treba. Eno klješta, ali evo ti ova klješta. Daj. Ne peno ga je u bolu, mislim sam da nije, ali... Dobro je. Uso, majstore! Ajmo jedna poziranje, digni gore da vidimo šta si u pecu. Da vidimo, digni gore. Čekaj. Sad ga uvalo u mrežu, ali nećemo mu govoriti. Samo ćemo reći, sad viš, tamo ono nešto se ušlo u mrežu.
Jedan mali ciciban. Jedan ciciban. Bistro BH. Bistro BH. Bravo, Husaga.